Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji vežbamo zadatke vezane za množenje i deljenje decimalnih brojeva. U prvom zadatku je potrebno da množimo decimalne brojeve. Imamo primjer pod 7,3 puta 4,05. Kako to množimo? Pa recimo krenemo da množimo sa peticom. 5 puta 3 je 15, 5 pišemo, 1 pamtimo, 5 puta 7 je 35 i ovaj 1 što je zapamćen to je 36. Sad množimo sa nulom i naravno kada množimo sa nulom rezultati su nule. 0 puta 3 je 0, pišemo za jedno mesto uvučeno, 0 puta 7 je 0. I na kraju nam ostaje da množimo sa četvorkom, dakle množimo 4 puta 3, to je 12. Opet uvlačimo za jedno mesto, pišemo u redu ispod, dvojku pišemo, 1 pamtimo i imamo 4 puta 7 je 28 i ovo 1 što smo pamtili to je 29. I sad sabiramo, dakle ovdje imamo peticu, 6 plus 0 je 6, 3 plus 0 je 3 plus 2, to je 5 i ovdje imamo 29. Ajmo da vidimo gdje ćemo da stavimo decimalni zarez. Ovdje smo imali posle ovog zareza ove dve decimale, nulu i peticu, dakle tu su dve decimale, a ovdje smo posle zareza imali jednu decimalu, odnosno trojku, dakle jednu decimalu, ukupno imamo jednu decimalu i dve, tri decimale, što znači da ovo rešenje naše treba da bude takvo da stavimo zarez tu, da posle njega imamo tri cifre, znači stavit ćemo ovde, jer posle njega imamo tri cifre, dakle rezultat je 29,565, a i vi okvirno kad bacite pogled, kad množite recimo 7 i nešto sa 4 i nešto, 7 puta 4 je 28, znači ovde se dobilo nešto malo više, odnosno 29. Ne može se dobije, ne znam, 295,65 ili 2956,5, pošto 7 puta 4 je 28, znači dobija se rezultat koji je blizu broja 28. Ajmo sad da uradimo ovaj zadatak. Množimo 6 sa 2, 6 puta 2 je 12, 2 pišemo, 1 pamtimo, 6 puta 3 je 18 i ovaj 1 što je zapamćen je 19. Sada množimo sa jedinicom, 1 puta 2 je 2, pišemo uvučeno u redu ispod i 1 puta 3 je 3. Onda sad množimo sa nulama, dakle 0 puta 3 je 2 je 0, 0, ali ćemo opet uvučemo za jedno mesto, pa sad množimo sa ovom nulom. 0 puta 32 je također 0 i na kraju množimo i s ovom nulom, znači opet je tu 0, 0. I koji rezultat dobijamo? Dakle ovdje je dvojka, 9 i 2, 11, 1 pišemo, 1 pamtimo, 1, 1, 2 i 3, 5 i ovdje nam ostaju 0, ovdje 0 plus 0, 0, 0 plus 0, 0, 0 plus 0, 0. Da vidimo sada gdje stavljamo decimalni zarez. Ovaj broj ima posle decimalnog zareza 4 cifre, a ovaj ima posle decimalnog zareza 1 cifru. Dakle, ukupno 1 plus 4 je 5, što znači da ćemo stavljati zarez tako da posle njega imamo 5 cifara. To će biti ovde, jer stvarno posle ovog zareza imamo 5 cifara. I to je rešenje ovog našeg zadatka. Ajmo da uradimo drugi zadatak, potrebno je da podelimo decimalne brojeve. Sad ovde ne možemo da izvršimo kod ovog prvog deljenja, zato što u deliocu imamo decimalan zarez, pa to mora da se skine. Da bi se skinulo, moramo da ga množimo sa 100. Dakle, ovaj broj ćemo množiti sa 100, ali isto tako da ne bi došlo do promjene rezultata i ovaj drugi množimo sa 100. 6,4 kad pomnožimo sa 100, dešava se situacija da ovaj zarez ide za dva decimalna mesta udesno, zato što smo ovdje imali dve nule, pa će biti ovdje. Znači, rezultat će biti ovog množenja 640 podeljeno, a također imamo ovdje 0,02, pa za dva mesta decimalna zarez ide, znači ostaće nam dvojka. Dakle, bukvalno je ovo 640 podeljeno sa 2, 6 podeljeno sa 2 je 3, 3 puta 2 je 6, ne ostaje nam ništa, spuštamo četvorku, 4 podeljeno sa 2 je 2, 2 puta 2 je 4, također ne ostaje ništa, spuštamo 0, 0 podeljeno sa 2 je 0, 0 puta 2 je 0 i dobijamo da je rezultat 320. Ajmo da uradimo ovaj sljedeći zadatak. Ovdje nema potrebe ništa sa ničim da se proširuje zato što nam je delilac ceo broj. Dakle, šta ovdje imamo? Delimo prvo 0 podeljeno sa 24, to može 0 puta, 0 puta 24 je 0. Znači imamo tu nulu, spuštamo ovu drugu, 0, 0 kad se deli sa 24, opet je rezultat 0, ali zato što smo
spustili cifru koja se nalazi posle ovog zareza, stavljamo zarez, dakle opet će biti 0, 0 puta 24 je 0. Sad spuštamo peticu, opet 5 podeljeno sa 24 ne može, 0 puta 24 je 0. Sad nam je ostala petica i spuštamo sedmicu, 57 podeljeno sa 24, 24 se u 57 sadrži 2 puta, 2 puta 4 je 8 i 2 puta 2 je 4, dakle imamo 48, 17 minus 8 je 9 i ovde 4 minus 4 je 0, spuštamo šesticu. Koliko puta se 24 sadrži u 96, aj recimo probamo 4 puta 4 puta 4 je 16, 6 pišemo 1, pamtimo, 4 puta 2, 8, 1, 9. Dakle, dobijamo da je rezultat 0,0024. Ajmo dalje. Sad ćemo da uradimo jedan tekstualni zadatak, kaže jedna unca iznosi 28,3495 grama. Koliko grama iznose 4 unce. Znači, koliko grama iznose 4 unce dobit ćemo tako što težinu jedne unce u gramima pomnožimo sa 4. Množimo 4 puta 5, to je 20. 0 pišemo, 2 pamtimo. 4 puta 9 je 36 i ova 2 38. Dakle, 8 pišemo, 3 pamtimo. 4 puta 4 je 16 i ova 3 19. 9 pišemo, 1 pamtimo. Onda imamo 4 puta 3, 12 i ovaj 1, to je 13. 3 pišemo, 1 pamtimo. Onda množimo 4 puta 8, 32 i ovaj 1, 33. 3 pišemo, 3 pamtimo. I imamo 4 puta 2, 8 i ova 3 što su zapamćena, to je 11. Ovde smo imali posle ovog zareza 4 decimalne jedinice, 3, 4, 9 i 5, dakle imali smo 4 komada. A ovde smo imali samo četvorku, dakle to je 0. Kad saberemo 4 i 0, ukupno je 4. Dakle, mi ovde zapetu trebamo da postavimo tako da nam ostane posle zareza 4 mesta. Znači, to će biti ovde, jer imamo 1, 2, 3, 4 mesta, mada ovu poslednju 0 i ne moramo pišemo. Dakle, to će biti jednako 113,398. To je i logično, zato što, ajde kažemo, kad pomnožite 28 sa 4, dobije se tu neki broj oko broja 100. Ajmo sledeći zadatak, kaže Dušan je vozio bicikl i prešao 15,5 km, znači Dušan je prešao 15,5 km, a Jovan je prešao 2,5 puta manje. Koliki put je prešao Jovan? Znači ako je on prešao 2,5 puta manje, mi ćemo da dobijemo koliko je on prešao tako što 15,5 km podelimo sa 2,5. E sad, to ne može da se podeli zato što imamo ovde ovaj delilac koji ima zarez. Moramo da skinemo taj zarez, skinut ćemo ga tako što proširimo sa 10 i deljenik i delilac. 15,5 puta 10 je 155, pošto ovu decimalnu zapetu smo povukli za jedno mesto udesno, podeljeno 2,5 puta 10 je 25. To je dalje jednako. Koliko puta se 25 sadrži u 155? Recimo jedno 6 puta, 6 puta 5 je 30, 0 pišemo, 3 pamtimo, 6 puta 2 je 12 i ova 3 što smo zapamtili je 15. Dakle, dobili smo da je to 150, kad oduzimamo 5 minus 0 je 5, 5 minus 5 je 0, 1 minus 1 je 0. Sad krećemo da spuštamo zamišljene nule, spustimo prvu zamišljenu nulu, s obzirom da smo spustili prvu zamišljenu nulu, ovde stavimo zarez. 50 podeljeno sa 25, 25 u 50 sadrži 2 puta, 2 puta 5 je 10, 0 pišemo, 1 pamtimo, 2 puta 2 je 4, ovaj 1 što je zapamćen, to je 5, kada uzmemo 50 minus 50 dobijemo 0, dakle Jovan je prešao 6,2 km. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.